polako, korak po korak. Neki snovi ne žure, ali ipak stignu. Mala Tara putem kreće, sunce spava, budi se dan. Ne gleda ko brže trči, već čuva svoj miran san. Svaki kamen postane mostić, svaki cvet joj kaže hej. Kad je srce puno vere, svaki put je lakši, znaj. Ne žuri, ne plaši se, najlepši putevi grade se polako. Korak po korak polako idi, svaki san će stići tad. Kad te dobro srce vodi, ne postoji težak put ni pad. Nije prvi onaj što juri, niti onaj što glasno zna. Prava pobjeda je u srcu koje nikad ne odustaje. Kad pomogneš malom ptiću ili pužu pronađeš put, tvoje srce raste tiho kao cvet što čeka jutro. Mesec gleda tvoje korake, zvezde broje svaki trag. Svaka dobra mala stvar je najlepši životni znak. Korak po korak, osmeh po osmeh, dobrota uvek stigne prva. Završni refren. Korak po korak, polako idi, ne odustaj nikada. Kad veruješ svom malom srcu, svetlost prati svaki dan. Ako nekad zastaneš malo, pogledaj zvezdani sjaj. Najlepši put vodi onoga ko ide srcem, a ne samo nogama.